Mašinsko-tehnička škola 15. maj po četvrti put organizovala je finale u bacanju bumeranga. Najmasovnije i najozbiljnije takmičenje do sada privuklo je učesnike iz Niša, Aleksinca i drugih okolnih gradova. Nadmetalo se 25 učesnika. Ja kao direktor škole veoma sam ponosna da su naši učenici i profesori učinili sve svojom energijom, znanjem, talentom, da ova manifestacija iz godine u godinu postaje sve kvalitetnija i uspešnija, a same ove zvanice i ovo prisustvo ljudi iz grada i ambasade pokazuje to da nam je manifestacija postala međunarodnog karaktera. Ovo je dobro. Dobro je da ova deca izađu, da vide da na Facebooku ne može da se baca bumerang, da je mnogo lepše ovde u društvu njihovih vršnjaka. Sa druge strane, ideja i inicijativa je zaista dobra. Neka deca nauče već u tim godinama, među 14. i 18. godine, da je privatna inicijativa nešto dobro. I ti bumeranzi koji se sada mogu kupiti i preko interneta i koji su nestandardnog oblika, oblika slepog miša, propelera i tako dalje, koji se isto vraćaju kad ih bacite, pokazuju da ta privatna inicijativa nekada može biti nečija lucidna ideja. Boom Fest podržala je ambasada Australije u Republici Srbiji, koja je ideja za ovo takmičenje bila zanimljiva, jer je u toj državi bumerang i nastao. Tačno je, bumerang potiče iz Australije, korišćen je od strane naših australijskih aboriđina, ali njegova primarna svrha je bila korišćenje za lov. Lakše mi je danas kada pomislim da danas nismo ovde zbog lova, nego smo zbog zabave da bi se ljudi zabavili. Ono što je fantastično, to je da podržava i ohrabruje kreativnost, ali takođe i sport, bavljanje sportom i zdravim načinom života. Organizator Jedinstvenog festivala na Balkanu za narednu jubilarnu petu godinu najavljuje više učesnika sa boljim nagradama.